Ovo je četvrto dečje igralište ove godine koje smo otvorili na Paliluli. Uradili smo 4 teretane na otvorenom. Generalno u Beogradu smo radili oko 60 dečjih igrališta i teretana ove godine. I ovo je nešto na čemu mi posebno insistiramo poslednje 2,5 godine u Beogradu, a to je da se otvara što više ovakvih malih, da kažem, igrališta tamo gde žive deca, gde su naselja. U ovom naselju zaista vjerojatno decenijama niko ništa nije uradio i suština je u tome gde žive ljudi da se urade ovakva mesta da bi naprosto ljudi mogli da sede, da igraju šah, da se odmore, deca da se igraju i to je nešto što mislim da je važna politika jer to na kraju krajeva podiže kvalitet života ljudi tamo gde žive. Mi ćemo nastaviti sa ovakvim projektima, ja pozivam i dalje građane, a i opštine, u ovom slučaju opštinu Palilula koja je na ovo reagovala, da nam šalju svoje predloge i mi ćemo zaista gde god budemo mogli, naravno u skladu sa finansijskim mogućnostima, raditi ovakve stvari. Ono čime smo mi u gradu posebno ponosni, ovo je kompletno, ali zaista urađeno od strane gradskog zelenila i ovo je nešto što su oni patentirali i ovo je nešto što je na svetskom nivou.